Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas, amin. Slava tebi, Bože naš, slava tebi. Care nebesni, utešitelju duše istine, koji si svuda prisutan i sve ispunjavaš, riznice dobara i davaoče života, dođi i useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, poseti i isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od nečastivoga. Gospode Isuse Hriste, pomozi mi. Teškom čamotinjom pritisnut sam. Životne nevolje i iskušenja i mnogobrojne nužde i tuge vitlaju me i pridavljuju. Tužna je duša moja, ne odvajaj se od mene, svetlosti nezalazna, nego svakda boravi u meni, jer bez tebe je muka i nevolja, a sa tobom uspokojenje i radost. Sve mogućom silom svojom učini da od mene pobegne mračni oblak smućujućih me misli i neraspoloženja, da iščezne jad i tuga srca. Gospode, neka me ne smućuje breme grehovno i neka se u tebi, spasitelju našem, opravdam, jer si ti umilostivljenje za grehe naše. Postradali na krstu radi grehova naših. Neka me ne smućuju žitejske nevolje i napasti, svetovne brige i glavobolje, jer si ti jedini dobar i čovekoljubiv. Dao si utehu vernim slugama svojim govoreći: neću te ostaviti, niti ću od tebe odstupiti. Može li žena zaboraviti porod svoj? A da bi ga i zaboravila, ja neću zaboraviti tebe. Ti si kroz usta apostola tvog rekao: ponizite se pod silnu ruku Božju, da vas uzvisi kada dođe vreme. Sve brige svoje nanesite na njega, jer se on brine za vas. Gospode, evo ja, mnogogrešni, svu muku svoju, sve brige i glavobolje svoje prenosim na tebe, spasitelja mog, i jecajući vapijem ti. Ukaži mi blagovremenu pomoć tvoju u svim iskušenjima i nevoljama mojim, koje sam znaš, i sve uredi na dobro po svetoj i spasonosnoj volji svojoj. Neka me ne smućuju ljudske nepravde i uvrede. Oprosti bližnjima mojim sve te nepravde i uvrede, a mene grešnog pomiluj, oprosti mi grehe i ne liši me zaštite Tvoje i milostivog blagoslova Tvog, da bih mogao smelo govoriti. Gospod je pomoćnik moj i neću se bojati. Šta će mi učiniti čovek? O žalostivi Gospode, počuj tužnu dušu moju. Umiri je i izbavi je, sačuvaj je pod krovom dobrote Tvoje u sve dane života moga i sam upravi život moj ka spasenju molitvama Vladičice Bogorodice i svih svetih Tvojih. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas, amin. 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 Pomiluj